Vi gledate Bez granica sa Andrejem. Svako jutro kad se probudim, obuzme me neka tuga kad pogledam u oblake. Nigde nikog. Pobeže, vidi je. Pa ne, boj se. Uplašila se. Aha, dobro, dobro. Ovde ne beže samo deca, već beže i odrasli. Pa čoveče, ti jedini muškarac pereš veš. Pa dobro, ti si jači, mora. Rekao sam je da je lepa, ali to mi ne pomaže uopšte. Dobro, ovo je bilo gusto. Ne znam šta rade, ali mislim da igraju afričku verziju Ide maca oko tebe. Sledi najveće ludilo koje će izazvati potpunu histeriju među prisutnim gledalcima, a to je povlačenje konopca. Pošto ovo nije bilo pravedno, dečaci se raduju što su pobedili devojčice, sada ćemo to da promenimo. Kakav mango, brate? Pa vidim da je mango nego... Mango, bravo. Preslatki su. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Pembi. Isti kao svaki prethodni. Kišna je sezona, pa lije već nedelju dana bez prestanka. Nekad i stane, pa koristim priliku da snimim nešto u selu Kidike, gde sam se slobodno mogu reći o domaćiju. Ponekad se pitam, da li na ovom tropskom ostrovu poput Pembe, u sred Indijskog okeana, je moguće da nema sunca i da kiša neprestano pada već danima. Svako jutro kad se probudim, obuzme me neka tuga kad pogledam u oblake, ali dobro. Osmehnem se na lice, uvek vratim kad izađem u selo i vidim ovu divnu decu, koja ima recimo jedno 40 puta više nego što vi vidite sada ispred kamere, ima i toliko jedno 20 puta stvari više iza kamere. Jutro su u selu smo trebali da uradimo brojne aktivnosti, međutim, kiša nas je omela u tome. Jeste možete da zamislite, ja se nadam da ću do kraja ovog mog putovanja osjetiti kako izgleda jedno selo na netaknutom tropskom ostrvu sred Indijskog okeana sa plavim nebom, zelenim palmama, kućem od zlata, šarenolikom garderobom koji nose meštani ovog sela. To će sve biti savršeno. Ja ću sada da uradim nešto što vas uvek radim, a deca sad nisu ni svesni da ću to da uradim. Ja ću polako sad uzem kameru, ovako, i onda da vidite koliko njih ima. Aha! A, šta je bilo, a? Naravno, ovo se uvek dešava kada okrenem kameru. I onda tako prođe neko vreme, ja tu nešto ono pričam, i onda se oni ponovo vrate, ali glavna poenta je, kao što ste videli, je to. Da, kad vide kameru beže bez obzira. Kiša, koliko ste mislili da je ono bilo iscenirano, sve njima rekao da pobegnu, sada ću vam pokazati to još jednom. Evo. Nigde nikog. Tako da, eto, zanimljivosti u selu Kidike. Da, zanimljivosti po kiši su brojne. Posebno, ako pričamo o simpatičnom skrivanju od kamere. Ana, ne boj se! Neću! Pobeže, vidi je! Pa ne boj se! Uplašila se! Aha, dobro, dobro. Dobro. Kao što ste videli, ovde ne beže samo deca, već beže i odrasli. A ukoliko vidite ovaj moj zanimljiv outfit, s razlogom je jer pada kiša na tropskom ostrvu u Africi već 7 dana. Evo jedna mala tura kroz selo, dok pada kiša, nigde nikog. Ovo sa desne strane je, aj kažem, jedna moderna kuća. Svi suše veš ispred, kao što vidite. Ukoliko želite da vidite najkoloritniju moguću odeću, onda dođete na Pembu i vidjet ćete ispred svake kuće, to je toliko boja. Obavezan bajs. Sada ovdje da se provučem samo.
Pa čoveče, ti jedini muškarac pereš veš. A? Dobro. Pa to ti, ti si muškarac mu pereš veš. Pa dobro, ti si jači, mora. Mora. Ima mišiće, mora. Ima mišiće, mora pere veš. Good. Asante. E? Vidite, poslovi su podeljeni. E, što volim da iznenadim ovako. A lepa si, vidim. Mzuri! A mzuri. Rekao sam je da je lepa, ali to mi ne pomaže uopšte. Lepotice. Ovde su svi fascinanti. Vole da se slikaju, a kad vide kameru, beže. Ovde sam tek par dana, ali osjećam se polako kao domaćin. Da ste me videli ovde prvog dana. Prvog dana su bežali od mene na 50 metara, sad su smanjili to udaljenje sa neki 5-6 metara. Čak i malo komuniciramo. Biće to sve super kasnije. Sad počinje jača kiša. Morat će se skloniti. Gde drugde nego ovde. Hoho! Hopa! Idealan trenutak da pogledamo neke snimke od juče. Naravno, kada pada kiša, uvek možemo da nađemo neko rešenje, jel tako? Uvek ima rešenja, a kada su deca u pitanju, tu su uvek zanimljive snimci koje smo snimali juče. A šta hoćete vi da dođete? Ajde. Ajde. Ne morate, nema veze. E, sad ćemo da pustimo šta smo snimali juče. Ima ovde svašta, snimao sam lisice, ali to vama nije nešto pretjerano zanimljivo. Evo, šta sam, evo, ovo ćete prepoznati svi. Naravno, videti sebe i drugare na snimcima uvek je razlog za smeh. E, ja, vidiš što ovo može, gledaj sad. Evo, drži sad ovo, evo. Uzmi ti, uzmi. Ja moram tamo nešto da radim, a ti drži, nemoj da ispustiš. Mada ovo može otporno na udarce. Čekaj. Op, evo, drži. Evo. Može sve. Koliko ste mislili da sam ja bitan? Laptop je bitan i on. On se osjeća jako bitno sada. Jel ide to, a? Naravno da ide, gledaj šta ima sve zanimljivo. Super, bravo! Kiša je stala. Ja se nadam da sam u kadru. I idealno vreme da obiđe malo selo. Pokušam to da vam pokažem kako izgleda selo dok je padala kiša, ali nisam uspeo u tome, prejako je bilo. Bio pljusak i posle 2 sata je stala i sad hvatam svaki slobodan moment, a to je par, vjerojatno 10-15 minuta, neće opet početi da pada, ali dobro. Ovo vam je, kako bih rekao, kratka tura kroz Kidike selo. Evo šta imamo ovdje, odmah na početku, prodaje se riba, oni neće teti da se slikaju. Evo riba, jumbo! Jumbo! Evo, riba, fish! Fishmonga. Ne, šta imam ponudi? Ovdje se ljudi bave ribolovom i poljoprivredom, a ovo je... Ovo je riba. Mali primjerci, ali dobro, oni uživaju. Okej, okay. Asante? Sad ću da prođem u ovaj deo sve, da imamo šta ima. Vidite ovdje, kako su sada mirni. Zato što je prošlo već nekoliko dana od kako sam ovdje i sad su se malo opustili. I ne reaguju tako na kameru kao prvih dana. Tu su oni, ali kad čim okrenim kameru, odmah krenu se skrivaju i beže, ali sad su se navikli na mene, tako da im je sad mnogo lakše. Ono što sam htio da kažem, ovdje s moje leve strane vidite kuću. Ovo je stare tip kuće, znači one su napravljene od blata. Osnova je znači blato i sad ću vam pokazati, ovdje se najbolje vidi. Znači blato, a ovdje između je drvo, znači kombinacija blata i drveta. A sa ove gore na krovove, krovovi su od palminog lišća. A, evo, hop, vidjela je, pobegla je, ali nema veze. Doći će ona opet. Ovaj gaje. Mzuri! Mzuri, rekao sam da je lepotica, što jeste.
Ovdje imaju i koze, vidite. Imaju i jariće, ono ga jare. Mzuri, Džambo! Zaista uživam u ovom selu, nekako mi je izgleda kao da sam ono daleko u prošlosti. I ljudi su tako fini, opušteni. Rade, ne kao ja. Evo da vidite. Evo ono što sam rekao, vidite kuće stare kako izgleda. Kombinacija blato i drvo. I oni gvirkaju. Džambo, Mzuri! Hello! Hello! Hello. Mm? Mzuri! Mzuri! Mzuri Hapana! Onda dolazimo do ovog dela, vidite, ovo su ovaj, kao ove modernije, novije kuće koje su prekrivene ovim limenim krovovima i izgrađene su od čvrstih materijala. Evo i sa ove strane. Pre svega ovo su neki ovaj, betonski blokovi. Evo, ponovo izlazimo i mislim, čitavo selo je kombinacija. Džambo! Moram sjajan svaki put da ne bi mislili da radim nešto bez veze. Kombinacija tih starih kuća i novih, ali definitivno je mnogo veći procenat ovih starih kuća. Ali oni dosta vremena provode napolju, a u kuće ulaze samo ono kada treba da spavaju i da pripremaju hranu tokom dana i to je to. I kad pada kiša, naravno. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Manga! Manga! Trip! Trip! Yeah! Kratkotrajni prestanak kiše ovdje se ovih dana slavi, jer to je prilika da svi izađu iz kuća i druže se. Pa smo iskoristili moment za lokalne dečije igre, ili kako oni vole da kažu, tradicionalni plesni performans. Mada siguran sam da ćete većinu toga prepoznati iz svog detinjstva. Ali ljudi, nema kiše, samo veselo. Ono što se upravo dešava jeste priprema za ples koji čekamo cijelo jutro, ali je konačno stala kiša i onda sad možemo da izvedemo to. Ali pre nego što vam snimim kako taj ples izgleda, morate da vidite kakve su pripreme. Nisu uključeni samo najmlađi. Jedan od najmlađih je bio zadužen da pokupi svu decu u selu, koji polako pristižu, polako ste vidite će ovdje biti još mnogo više djece nego što je sad. Tu su i odrasli, oni su završili molitvu sada u džamiji i došli su ovdje, žele da vide ove performanse i naravno ovdje je Mzungu sa kamerom, Mzungu je belac sa kamerom, možete pretpostaviti ko je to, i to je uvijek veliki događaj za njih. Ali pogledajte samo tu organizaciju, moram još malo da priđem, a poslije ćemo snimiti kako to zaista izgleda. Ovdje se zapisuje. A? Znači, čovjek jedan organizuje i zapisuje ko će da igra u kom krugu. Ja sam prisustvovao ovom događaju jutros kad smo trebali da prvu probu kad smo imali i ovdje bilo jako zanimljivo i samo zapisuje svako dete koje će da igra, ne može tu da se meša ko sa kim hoće. Naravno, devojčice odvojene, dečaci odvojene, u stvari vidjet ćete sve posle. Ali krajnje ozbiljna priča. Naravno, uvijek dođe do nekih čarki, da svako želi da igra, ali ne mogu svi da uđu u krug. Malo je onako surovo prema svoj ostaloj djeci koja bi željela da igraju, a ovi im ne dozvoljavaju jer oni ovo krajnje ozbiljno shvataju. Tako se ponašaju prema deci, krajnje ozbiljno, nema ono sad kao je deco, svi ćete igrati, ne, igrat će samo one koje ja zapišem i kažem, ostali će da gledaju, ali tako su pravila kod njih, tako da ćemo da ispoštujemo to. Je tako lepotice? Tako. Vidi kako se dati. Super. Yeah. E, super. A onda je počelo ludilo. Kako među učesnicima, tako i među navijačima.
bilo gusto? Nakon ovoga, usledile su dečije igre, koje su manje više slične svuda u svetu, na onim mestima gde se deca još uvek igraju i nemaju pristup telefonima, kompjuterima i internetu. Biti u ovakvom krugu, zar ne? Ali mislim da igraju afričku verziju Ide maca oko tebe, pa sam ušao u krug. Nakon što su ove klasične igre Ide maca oko tebe, afrička verzija i ostale idemo, trčimo u krug završene, mislim da sledi najveće ludilo koje će izazvati potpunu histeriju među prisutnim gledalcima, a to je povlačenje konopca. Pošto ovo nije bilo pravedno, dečaci se raduju što su pobedili devojčice, sada ćemo to da promenimo. Teško da ću biti od pomoći, jer dečaci su dobili dodatno pojačanje. Dakle, loša nam je, taktika nam je loša. Pokušao sam nešto i na foru, ali bez uspeha. To nije ni bitno. Važno je da smo se mi dobro zabavili. I da ne pada kiša. A kad nema kiše, idemo svuda. Gde ste deco? Uvek imam ekipu kada idem bilo gde, kroz selo i oko selo. Sad sam došao ovde s obzirom da je stala kiša. Preko puta ovamo je šuma, gde se nalaze leteće lisice koje sam snimao. Koje su endemska vrsta, već o tome znate koliko ste gledali prethodnu epizodu. Voda je sva ovaj rezultat kiše koje su padale ovde 7 dana, odnosno pljuskova. I ispod ove vode se nalazi pirinač. I tokom sušne sezone nema naravno ovoliko vode. Ali kao što sam rekao, znači ljudi ovde uzgajaju pirinač. Znači ovo je sve pod pirinčem i naravno vodom. A vidi ekipa, a? Da me pratite svuda, slušaj. Ne mogu? Dobro, neću, ajde. Neću, došao sam samo da snimim ovo malo. Kakav mango, brate? Pa vidim da je mango nego... Mango, da. Bravo, mango, super. Preslatki su. Pred kraj dana posetio sam 70-godišnju Latifu, jednu od retkih preostalih žena koje prave posuđe od crvene gline. Selo Kidinke poznato je i po čuvenoj grnčariji od crvene gline koje se nalazi oko samog sela. Međutim, taj posao obavljaju starije ljudi, odnosno starije žene, pre svega, s obzirom da ove mlađe nisu zainteresovane za ovaj posao, ovo polako, poput svih nekih starih zanata širom sveta, nestaje. Sa mnom je Halid i on će mi prevoditi sve što bude trebalo. Halid, to je the red paste... Lokalno posuđe od crvene gline je naširoko poznato. Tako je, pravimo ga od ove gline, koju prethodno pomešamo sa vodom, sačekamo dan-dva da očvrsne i pečemo na visokoj temperaturi. I sve se radi ručno. Da, s tim da koristimo i posebnu vrstu palminog semena, kako bi očistili i uglačali posuđe koje smo napravili. Da li je ona jedna od posljednjih žena koja rade ovaj posao?
Jeste, nažalost. Mlađe generacije nisu zainteresovane, jer koriste moderno metalno posuđe, ali nisu ni svesne da ovi mogu da unaprede svoj život. Upravo, jer to je deo vaše kulturnog nasljeđa. Ne vredi objašnjavati. Mlade to ne zanima, pa mislim da će u narednih 10 godina sve ovo nestati. We believe maybe after 10 years ago this product will disappear. A šta zajednica može da uradi kako bi zaštitila ovaj stari zanat? Žene poput Latife bi trebalo da uče svoje ćerke i unuke, jer edukacija je sve. Mogu dosta toga da nauče i to primene praveći druge proizvode, koje prate moderno društvo, a opet da ostave taj pečat kao deo naše tradicije. They can understand well and we can continue to provide more and more and maybe we can renovate and to make it very better yes. and more useful. Yes. And maybe we can use it to export in another country. To je i poenta, jer sigurno bi mnogi posetioci u budućnosti voleli da kupe i sa sobom ponesu neku posudu od crvene gline sa Pembe. Ali primećujem da mnogi sada odlaze u gradove kako bi zaradili, a ne shvataju da zapravo mnogo više mogu da unaprede kvalitet svog života ako ostanu ovde i rade ono što je jedinstveno. Upravo tako. Možemo da pokrenemo čak i veću proizvodnju. Izvozimo u druge zemlje i zaposlimo mnogo ljudi. Sve to može, ali... Latifa je jedna od posljednjih koja zanat može da prenese svojim ćerkama i unukama, koje, nažalost, nisu zainteresovane i svoj život vide potpuno drugačije. I tako, još jedan snimajući dan u selu Kidike je završen. Ovog puta bez kiše. Nadam se da će tako ostati i u buduće. I da ću imati priliku da doživim pravu tropsku pustolovinu na ovako idealnom mestu kao što je izolovano ostrvo Pemba. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. I ovako nismo prali kosu ko zna koliko dugo. Ajmo trljaj, trljaj. Trljaj kosu. Trljaj kosu. Tako je. Tako. Kosa mora da bude čista. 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 Limun. Limun. Limonti. Limonti, jeste. Limun i čistimo kosu. Mutej, kosa čista, super. Widen your world.